Evo ga, opet malo stara dobra desetka. Ajmo malo ljehinkicu. Konj F6, konj C3, može. C5. Na E5 ću se vratiti, tako. Ajde. O, zanimljivo. Može. Na E6, konj D5, A6. Ajde, E6. Ja volim taj poc. Na konje 4 ili ide dama B6 ili A6 prvo. Konje 4, to je potez, to je sigurno. Ja sad B6. Ili A6, ili dama B6. Ne mogu odlučiti. Možda dama B6 ipak najbolji potez, sad vidim. Dama B6. Ipak. Konj E4, dama B6. Da. Zašto sad misli toliko? Konj E4, nema šta prijeti. Pa sad što mi da uzmem to? Sve se vrti oko toga. To mi je sad, ovo mi je, uf, top. Konj F6 ili konj E7, konj H6. Ajmo konj H6. Konj E7, onda da sam došao tu, onda on konj E4. Ovdje mi je dobar konj. Tu, roksica. Prijeti, ništa. Rohada. Konj D4. Konj E4. Dobro, lovac E7. To mi je u sistemu. To mi je u sistemu. A6, lovac C6. Da. Dama B6. Shade, isto, international, nije. Aha, nije, izgleda da je Rus. Konj B8 ili A6. Htio bi biti lukav. Ovo mu je sad slabost. Ajde ovaj potas. Da uzmem dama D7 i da dođem top D8 i da ga tu stišćem. Ako igra lovac C6, onda igram... Aha, tu će mi možda žrtovat. Ne bih htio dopustiti oslabice. Ne bih htio skroz se ni oslabit. Čekaj da vidim. Konj F5, B5. Aha, ovo je dobar potez. Ovo je dobar potez. Ajde A6. Ajde to. Vratio sam se, nisam baš nešto pametno odigrao, ali dobro. Bar sam priznao grešku. Skakač A5. Susjeda imam koji spominju da ima vina. Spominju da ima vina. Bitno da oni imaju vina, to je najbitnije.
Ima vina dovoljno. Kako je neko rekao, najgora rečenica u Bibliji je koju je pročito, vina nemaju. Da bi to. Prijeti, a ne prijeti puno, ali me malo nervira. A ja moram nešto smisliti. Evo šta ću, igra moj potes. D5. Kad uzme konja 5, žrtva će pešak. Konj C4, BA4, lovac C6. A, možda mi nije neka ideja. To je to. Ajde, ja se volimo, idem tu. Topa 6, lovaca, konj C4, lovaca vratim na C8, skinut ću ovog na 6. Neće. E, dobro, sad imamo ovu kombinaciju. Konj B3. Sad mi ipak pustio. A izići će lovcem, igrat će lovac E3 ili lovac D2. A onda ja C4 zatvaram u lovca. Lovac D2, C4. Mora izići lovcem, tako je. Ja C4 da mu zatvorim brzo ovog lovca dok mogu. On će igrat, pa možda mu je najbolje uzet da mi oslabi. Loše sam odigrao, sad vidim. Moram jes konj C4, jer kad uzmem, igra mi lovac B1 i tu me šteli. Ne smijem to dopustiti. To. Moram konj C4. Haragej kaže konj C4, nikakav BC4. Haragej se uključio i rekao je BC4 ni uludilo. Bubnji Haragej. Kako ste ono rekli da se zvala ona ženska? Sunoko, nije? Nije Sunoko, Sumoko. Na kraju će biti Sudoku. Kako ja kad krenem tako sa tim svojim reminiscencama, na kraju ćemo mi završiti na Sudoku. Sunoko, Suoko, Sumoko, ovo C6. Moram kantori. Neću ovog uzimati, nemam ja tu vremena za neke ekshibicije. Top D1. Vidite se dove motive. Top A2 čvakenzi, dama A2. Uzmem. Sad mi ipak malo razradio. Dama na 8. Lovac C4, F5. Mislim da sam uzeo, ja bi uzeo tu, oni uze tu, ja dama D5, neki dvojni udari bi se pojavili možda. Tipične nebranjene figure, to je ono što ja često osjetim. Ovdje sad neki F6 može raditi, pa dama D5, isto matna igra. F6 neugodan potez, ali F6 sad mi uzme lovac F6. Znači moram imati negdje, sad moram za trenutak skloniti damu, to mi se baš ne sviđa. A možda mogu nešto, tu mi ovaj top A5 kasnije može biti dobar motiv na damu. Pa dama 8. Dobro, ne smijem ni ja sad uživati u ljepoti. Nego moram malo i neke poteze. Dama B8. Ajde, malo tu, poslije. A mislim da on nema neku veliku prijetnju. Konj F6. Stavio, konj F6 mi pljusne, sad tek vidim. Gf6, dama H6, predajem. A na lovac F6, lovac C6, borim se dalje, ali jedini potez. A LF6 mi uvali. LF6, dobar potez. Čekaj, LF6. Dobro, to je negdje za remi. LF6 je za remi. Iako nije, diže mi topa. LF6, neugodan potez ili konj F6. Ne. Da, vidio je. Gf6 ne smije odmah predajem. LF6 moram i na LF6 šutit. Šutit. Brzo dama B2 kontranapad na mat. Kontranapad. On top F2 i ja dama B6 vezivanje. Ne, ja dama B3 da uzdrmam topa.
Ili dama B5 da ga vežem, to mi se više sviđa. Dama B5 i damu tu dovesti. Kad dođem na F5, nema ništa zapravo više. Ovo je zapravo bila lažna uzbuna. Loz G7. Top F2, dama B5, nema loz G7, ne drži vodu. Tu je lažna uzbuna. Puno misli čovjek. Puno misli. A poruke. Da, B5. Top F2. Dama B5 najbolji potez. Dama kad dođe tu. Tu sam siguran. Šta dobivam rating? Dobivam rating 5 bodova. Socka. Pa dobro, 491. Ne znam koji mi uopće ima neki tu karir high ili nešto da piše. Šta je ovo? Hoće dama G5. Razumio sam. Razumem. Umem da razumem. Dama je 2. Dama je 2. Nije lijepo za oko, ali realno šrot. Top D2, LF3. Aaaa, top B2, los H5 dobijam. Dama G5. Konj F5. Ja ne mogu vas čuti. Konj F5, ne treba mi to, imam H6. Uff. Dama B5. Dama B5 i stavi lovac C5. I ja topa 2, to mi je najbolja igra, dama B5. I topa 2. Puno misli. Da, rating, ne znam da li ima negdje sad, career high mi je neki. Dobro, topa 2. To sam htio. Top F2. Može. Top F2 i ja sad negdje ga vežem, dama B6. Da. Dama B6 vezivanje najbolje vjerojatno. Dobivam i top F2 i uzet na F6. Ne, to neću. To neću. Dama B6 vezivanje valjda uvijek dobro. Valjda. Vezivanje. Ali ova pozicija je bogata. Konj F5 imam da me vadi ako baš bude stani pani. E sad opet ga napadam. Top F2 i top na A8. Rijeti mat. Nema vremena za prijetnje. Šta će igrat? Dama D1. Dama D1 GF6. Predaj. Da, nema potice. Nema potice. Mislim da sam dobro izračun. A dobro, top A1 i dama. I dama F2. Sve je branjeno. Kuzme tu, dama F4, dama F2 mat. Gotovi. Da. Shade. Ajde, predaj shade. Neće. Neće predat shadek. Shadek neće predat. Konj je fet. Shady. Shadek. Ajde, šejdek.
i G6. G6 i mat pješaku. Kad sve... Da, da vidimo šta kaže Game Review. Game Review kaže... S83, a nije neka partija. Da, tu sam nešto fantazirao, konja peglu potes. To, to. Šta je trebao? Treba BA6, jel? Kon H7! Uuu, ovo su jaki potezi. Uuu, ovo su jake ideje. Bro. I na konci C4 da to neki F6 ili nešto. Da, svaka čast. Ovo su jake ideje. Ovo su baš jake ideje. Na ovo vjerojatno, ako da uzme neki LF7. Jel dobro vidim? Ne lovac F7, nego lovac H6 ili lovac D5. Ovo su jake ideje. Da, ovako kak je odigrao. Sad sam ga preuzeo skroz. Konj F6, znači zapravo bio triper kombinacija. Triper komba. Šta sam mogao? Dupe 2 G6. Da, dobro je ovo što sam ja igrao, dobro. Da! Ništa ljudeki, malo ide na bolje. Nisam nezadovoljan. Vidimo se ekipica, hvala na podršci, bye.